Da li ste znali da se tokom trčanja aktivira više od 200 mišića u našem telu? Pa ova informacija dovoljno govori o tome koliko je važno da ovu fizičku aktivnost praktikujemo. I to ne bilo kako, već pravilno. I verovali li ne, i trčanje je poželjno naučiti, barem one neke osnove. A ko vam u tome bolje može pomoći? Od bivšeg profesionalnog atletičara i čovek koji je na stazi za trčanje obarao rekorde. Sa nama se budi Mihajl Dudeš, ali nije sam. Dobro jutro. Dobro jutro. Da, stigao je i Majli. Da, da. Ko je brži od vas dvojice? Moram da ti priznam da sam bio dosta iznenađen kad sam pročitao koliko oni zapravo mogu da idu, da trče brzo. A ne bi čovjek rekao ovako kad ih vidi. Da. Zovemo ga kratkonogi. Tačnije, Anđelina baka ga zove kratkonogi. Tako da, ono, čudno je, ali dosta brzo idu. 30 i kusur na sat mogu da trče, tako da morao bi da se pomučim da ga prestigam. Da, otišao si u atletsku penziju, ali sa odlaskom u penziju došao je i Majli. Priključio se vašoj maloj porodici. Jel to znači da te čini i drži aktivne? Koliko se šetaš sa njim? Pa Majli voli da se šeta, ali ne nešto previše. Moram da priznam, on je onako jedan, žargonski rečeno, blejač, kao što vidiš. Mnogo je onako voli da odmara i voli da uživa u životu. To je nešto što učimo od njega mnogo više. Mislim da naši kamerovi pokušavaju negde Majlija da uhvate, da ga snime. Da, da. Divan je pas i te pametne okice su zaista neprocenjive. Da, evo ga. Majli, slobodno izađi u prvi plan. Ja znam da te je vlasnik izdresirao i ne možete da shvatite da sigurno niste videli pristojnijeg psa od Majlija, pogotovo za njegov uzrast. Koliko ima? To je samo na televiziji, tako. To je pred kamerama. Tako ste se dogovorili. Realna priča, ono Instagram je reality, znaš. Ali, ne, pa mislim imam, eto, ja sam imao prvo biglicu, Bonitu, 7 godina, onda smo imali, imamo Milu još uvijek, naravno, ona je više s mojim roditeljima, i onda smo Anđela i ja odlučili da pre 2-3 meseca uzmem Majlija i onda imam dosta iskustva sa psima i ono što je sa psima najvažnije jeste da osete ljubav, da osete lojalnosti sa strane vlasnika. I autoritet, ja bih rekla. Verovatno, da, ali ono, mislim, stvarno je uživanci, on je jedan mnogo dobar pas, mnogo lep temperament, tako da stvarno uživamo sa njim. Da, ovo Anđele i on trče, bogom i Anđele je brža. Hajde sada se osvrnemo na ono što, mada, evo, u fotofinišu. Da, fotofinišu odlučuje, da. Da, da, da. Da se osvrnemo na ono što sam pomenula na početku, to je to pravilno učenje trčanja i kako u stvari svi pomislimo, ma šta trčanje, samo izađemo napolje i koliko nas noge nose, ali šta je važno i otkud ti u toj priči? Pa, evo ja već, koliko, već je to četvrta godina kako imamo već otvoren NS Runners u Novom Sadu. I to funkcioniše vrlo lepo, ljudi su vrlo zadovoljni, imamo dosta iskustva sa time i onda smo odlučili u kolaboraciji sa Beo Shopping Centrom da organizujemo i Runnerse u Beogradu i nazvali smo ih Beo Runnersi. To je besplatna škola trčanja. Da, pričamo o trčanju. Trčanje onako jednostavno zvuči kao ok, idem da trčim, sve je to ok, važno je naučiti par nekih vrlo važnih komponenti koje olakšaju tu fizičku aktivnost koju treba da uživamo svi, jel da? To je osnovna stvar, kao što si spomenula na samom startu, 200 mišića se aktivira tokom trčanja i da bi to uradili kako treba, trebamo malo da naučimo o dobroj tehnici trčanja, ajde rada ruku, nogu, disanja i samim pripremama za neke trke. Trke su nešto što su ono, kao što bi se na engleskom reklo, milestones, a za nas su to ciljevi i to svi ljudi mogu sebi da postave, tako da mi organizujemo Beo Runners školu trčanja svake subote, u 10 sati se nalazimo ispred Beo Shopping centra. Tako da ukoliko neko želi da se priključi, neka me slobodno kontaktira ili putem Instagrama ili eto na Instagramu Beo Shoppinga, pa ćemo se sve dogovoriti. Da, i ukoliko... Ej, dođi malo! On je malo prilegao, on je malo prilegao, da. Ja ću mi njega odostaviti. Eto, bebica će malo da bude u krilu. Dakle, a koliko, zbog čega je važno, dakle, jel na taj način izbjegnemo povrede? Da, znači to je, važno je naučiti određene komponente koje sam malo pre spomenuo, baš zbog toga da se ljudi ne bi povredili. I generalno, trčanje je kao i svaka fizička aktivnost, aktivnost koja luči endorfin, koji je hormon sreće, koji onako nas čini da postanemo čak i zavisni, to se zove runner's high, da postanemo zavisni od tog osjećaja i nekako mislim da svi ljudi u najmanju ruku trebaju da znaju tu osnovnu fizičku kretnju kao što je trčanje, to je osnova.
Tako da, ovaj, eto, mi smo tu i ono što mi radimo... Evo, od čega krećete? Hajde, baš me interesuje. Dakle, evo, ja sada da sam, evo, zamisli, došla sam na prvi čas i šta je to što bi me prvo pitao i čemu bi me podučio? Pa prvo što bih uradio jeste da bi došao do tebe, da se upoznamo i da ovaj, prosto stekneš osjećaj poverenja i osjećaj neke opuštenosti kod nas u grupi. Stvari u tome što mi stvarno, ovaj, taj program je namenjen početnicima, baš pravim početnicima. Da li ovaj, imaš neko iskustvo ili nemaš, nije ni važno. I onda, ovaj, s obzirom da su tu kod nas treneri koji imaju više nego 10 godina iskustva u atletici, to su ljudi koji, ovaj, koji će da procene koliko ti možeš zapravo. I mi kroz prvi trening prođemo određene vežbice, ja malo pogledam aha, kako funkcionišeš pod naporom nekim minimalnim i tako dalje, i onda te svrstamo u grupu i onda naspram toga ti radiš treninge nadalje. Da, i dakle, prethodi svaki put zagrevanje, pa yes. Onda, znači, pa prvo onda ide, znači, prvo se nalazimo ispred Beo Shopping centra, onda lepo trčimo do šumica, do parka. Ovaj, tamo nam se baziraju svi treninzi, uglavnom, tako da ovaj, tamo odradimo neke vežbice razgibavanja, vežbe snage, glavni deo treninga i vratimo se nazad. Bude onako divno, divna atmosfera kada je neko loše vreme, ostanemo unutra, ovaj, tako da eto. Da. E, sad je leto, dakle, i evo, kreću ove tropske temperature. Je li ima to i kako si se ti nosio sa tim dok si trenirao? Dakle, je li bio neki period godine kada su ti napori posebno teški? Jeste, jeste. To je neko uvijek treba izbjegavati te neke, ajde, periode između, recimo, 11 i 3, 4, zato što je sunce najjače, sunce je odmah iznad nas, tako da, ovaj, treba izbjegavati da ne bi došlo do nekog dehidriranja i malo ovaj, problema kasnije sa, ajde, to se u narodski kaže, sunčanicom. Ovaj, tako da, eto, mi nekako pokušavamo da to, taj trening odradimo ranije malo, znači da to bude od 10 do 11. I svi koji treniraju, isto moja neka preporuka je to bude posle 5. U najmanju ruku, pogotovo sad u ovim tropskim danima našim koji nam predstoje. Da. E pa dobro, dakle, svake subote u 10 sati dobili smo sve informacije. Ja dok te slušam, sve vreme gledam u njega. On je. Jer on mi privlači veću pažnju, već razmišljam. Razmišljam ako vam treba neka babysitterka ovaj, tokom to vaših putovanja. Da. Dakle, jel putuje sa vama ili... E, pa putuje sa nama. Sad smo bili, ovaj, do duše na Panamu ga nismo vodili. Mm-hmm. Iz razloga što bi ga nešto tamo pojelo. Ovaj, ali bili smo na Zlatiboru sa evo, evo, vozi kola. Nije vozio, čovjek je maloletan. Ovaj, ali bili smo malo i na Zlatiboru, malo na Herceg Novog. Ovaj, on stvarno uživa, do duše u Herceg Novom bi bilo malo toplije, ali ovaj, na Zlatiboru je baš uživao. Tako da svuda ga vodimo sa sobom i njega i Milu. Mila, evo, videli ste i Milu u kolima. Aha. Iza da je bila, ovaj, do duše nazad na sedištima. Ovaj, kad on vozi, verovatno je sigurnije. Ali ovaj, nekako stvarno pokušavamo da uživamo svi sa tim divnim bićima i definitivno nam izmu me svaki put osmeh na lice. Ma da, evo meni također, nadam se i našim gledocima. Hvala ti mnogo što si ovoga jutra došao u društvu. To nam je posebno bilo zadovoljstvo, dakle, da nam dođe i Majli. Evo, on se toliko komotno osjeća, okrenuo nam je leđa i zadremao je. Da, hvala još jednom.